ya, güey. Эй, дайте ж. Десно, на скок бе. Доле у спиралу иди. Браво. Abe Alexo, be. Abe Alexo, si go sporio. Odlično se dolazi. Brati, kako mi se sviđa onaj skok što sam ga odradio. Čekaj, koji? Gdje su bili oni klinci? Kako sam skočio? Ja sam ga polovično skočio, prozivali me. Ja ga blokirao, Lele, možda sad ima ljudi, bre. Nema veze, će gi zaobilazimo kočunjevi. Će gi, bre, polovimo. Samo malo. Tu ćemo na korenju. Idu još.
Jebem te ja! To me jebe! Jebote, šta ti radiš čovječ? Brate, ovo gledaš u nebo je. Gledaj, Alekse, izađi. Šta je, brat moj? A, druže, šta sam ja izvukao? Me uvek zatvoriš, jebem te ja! Juju, ti si bacio neku granu, brate, ovako, ovako debela. Desno.
tu, tu. Čuvaj! Tu desno. Ej, gdje ćeš? Da, da. Sad kad nisam pao, jebote, neću nikad. Kako mi izbacio kamen, jebote. Levo, levo. Pazi na krivinu! Jesam! Čim da li dobro se ovo... Jeste. Vidio ovaj brat. Ali me raspitilo.